Ja ovoliko čele nisam niđe vidio. Gledaj ti ovo. Gledaj ti ovo. Evo, dva puna nastavka. Tek krenuo bagre. Hoće li se izrojiti? Ja ne damo. Da li je ovo moguće? Ne damo da ode. Pozdrav svima. Evo nas opet kod pčelara Lace. Sad ćemo da pregledamo u košicu što smo prošli put polušili matičnjake. Mnogi su rekli da neće da donese meda. Evo Laco vadi gore nastavak. U njemu med ima. Evo možete da vi, možda može da se vidi da je stigao bagrem. To su ti ovi beli venci. E sad dobro, ovaj nastavak bi trebao da bude puniji, jel tako? Ovaj jest, on bi trebao da bude puniji, jer pod njega smo podmetnuli ovaj dole nastavak. Evo ga. Eto. Viš kako zatvaraj. Evo, svim dola. Evo šti tu šta mnogo da prijemo. Eto, uglavnom nastavak pun. Idemo dalje. Ujoj, nema čita leda. Dobro je da je teško. E sad ćemo da vidimo šta kaže ovdje dole. Šta kaže u ovom polu nastavku. I ovdje se malo beliča, ima dosta čele. E, pratili smo roj, nije pobegao. Neki su, mnogi su ti rekli da će da ti pobegne roj. Možda je bižu, ali je ga uvatio. Ali ja ću se uvatio. E pa dobro. Ga. Evo ga, beli. Pun. Pun. Imaš tu šta? Pun. Pune i to dobro. Pune. Pune je lepo. Čekaj, jesmo mi prazan taj metno? Prazan. Prazan je? Prazan. Ovo je pa vidi se da se to vam je donio. Prazan sad. Prazan. Znači da nije da... Ja sam zaboravio. Prazan da te radi. Nije imao u njemu ništa. Evo, svetli se bre, pun, bog te nije. Pun. Pred zatvaranje. Pun. Evo ga ovaj. Tu šta? Tu dole. Ovo, sve, odlično. Ne dobro. A nego šta bre? Pun i to dobro. Lep. Sutra će biti prijepun. Prijepun. Pa prijeljiva. Pa nego šta, pa mora da donese. Mora da donese kad ima dosta čele. Gledaj ti koliko čele ima. Idemo dalje. Pun, to bravo. Eto, znači unele su bogami polepo. Odlično, može da se meće još treći nastavak. Šta ti kažeš, a? Stavljamo dok ne budu trebale merdevine. Dok se ne budemo peli na merdevine, ništa. Ajde, skini taj, slobodno ga možemo staviti ovdje. Ovdje su ovdje stršljaj, pa zato one doko. Evo, jel je roj pobjegao? Nije. Jel donio meda? Jeste donio. Ima dosta oni što su rekli tamo. Će da pobegne ili neće doneti meda, nema od njih ništa, viš ima od njih svašta, tako da. Sad možemo da vidimo pet matičnjake, ako bude bilo, a vero biti. Leglo. Ovo ti je što... Kako si rekao, da je ovo roj od pre dve godine? Pre dve godine, uhoće. Tu je matičnjak, neki loš. Neki loš matičnjak. Evo. Znaš kako ćemo sad? Uglavnom, ajde što se završi ovaj snimak, mi ćemo ovdje, znači, da probamo da pronađemo maticu. Ako nađemo maticu, mi ćemo nju da uklonimo, ćemo samo da stavimo matičnjak. I ona do bagrema,
ona bagrem je sad u sredini cvata, tako da ona će sada donese i ako se izroji, izroji se uglavnom donese. A ono što je najbitnije, imat ćemo mladu maticu za sljedeću godinu. I ovo što smo doneseno meda, to je dobar i one će uneti sigurno taj treći nastavak još. Eto, to bi bilo to. Eto, sad ćemo, znači, tražit ćemo maticu i ostavit ćemo samo jedan matičnjak i maticu ćemo da sklonimo. Eto, to. Ajde. Pozdrav svima i hvala što ste gledali. Evo ovako da vas obavestimo, sad smo uzeli maticu, našli smo je, ubili smo je. Pustili smo je da ide. Pustili smo je da ide. Sad ćemo da izvršimo stresanje ovih čela dole u košnicu. I svaki ran ćemo, znači, da stresemo i ostavit ćemo samo jedan matičnjak. Eto, vidjet ćemo da li će nam to uspjeti. Uglavnom, bitno je malo da odložimo samo. Evo, tako stresamo. Vidite koliko one tovare ovdje meda. One tovare, one su i ovaj nastavak napunile sa medom za 5-6 dana i sve su dole napunile sa medom. A bagrema paša još će trajati bar 7 dana. To bi bilo to. Odjavljujemo se sa pčelinjaka. Vidjet ćemo kako će biti na kraju bagrema paša. Pozdrav! Thank you.